Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na koju je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost jeste reditelj Boško Savković. Boško, dobroveče i dobrodošao u Agape. Dobroveče, evo, jedva sam stigao. Najpre, čestitke, komplimenti. Ti si pre tri dana u Beču, u Prirodnoj komori Austrije, dobio nagradu za najbolji ekološki film na svetu. Plodovi zime. Da, Plodovi zime, onaj film o čuvenim beogradskim kesama i beogradskoj košavi koja duva i nosi one kese, pobedio na 12 festivala ove godine u svetu i koji su pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, odnosno Turističke organizacije Ujedinjenih nacija. I kao se svi bodovi sabrali na kraju godine, jedan film od uloženih 2.500 evra, koliko je Gradski sekretarijat za zaštitu životne sredine uložio taj film, je dobio trku, što je nevjerovatno, sa nekim filmima u kojoj je uloženo više od 500.000 evra, 400.000 evra i tako dalje. Iako prve tri trke niste ni vozili. Da, nismo vozili prve tri trke. Ovo je čudno, ovo je ta Formula 1, ovo je filmska čudna. Prvo su išli New York, Los Angeles i Berlin, kotizacije na tim festivalima su po 800 evra, 600, 800 ili tako nešto. I naravno nismo imali para za gorivo, tako da prve tri trke nismo vozili. Onda se namestio maler da festival u Karlovim Varima uopšte nema kategorije ekološkog filma. Međutim, to smo kompenzovali sa dve nagrade u Petrogradu i sa dve nagrade u Rigi, tako da smo uspjeli da... Sa bonusima, sigurno. Pa da. Dobro, evo, pošto film traje 5 minuta, najbolje je da ga pogledamo, pa ćemo da nastavimo pričanje. Thank you.
Boško, da li ti ljudi veruju kada im kažeš da nema nijedan montirani materijal, nijedan montirani kadar? Svi misle da onaj golub koji je poleteo sa onom kesom na nozi, da je montiran, da smo uvezali ovaj kesu za nogu. Nažalost, nismo. Znači, ja sam vidio druge životinje koje se tako petljaju te kese i jednostavno ne mogu da se oslobode. Čak nismo ni znali da je kadar snimljen. Tek u montaži, kad smo gledali trake, pošto je snimljeno, ne znam, jedno desetak sati, shvatili smo da je golub poletao sa kesom. Mi smo čekali njega da on poleti, da ga imamo. Tek kad smo poslije gledali, mi smo ga videli ono da imamo kesu. Ono smo tri puta vraćali kao ljudi, ovo je nemoguće. Nekada kad gledaš u kameru, baš ne možeš da vidiš sve šta si slikao. A da li ti veruju kada im kažeš da si najgore insert izbacio iz filma? Tu mi veruju, pošto u profesionalci, kad im objasnim logikom nekom, pošto pričam s kolegama o tome, onda je potpuno jasno. Znači, nisam ubacivao u film one zaista strahomorne kadrove da ti ne vidiš više drvo od kesa. Zato što sam išao jednom klasičnom filmskom logikom. Znači, ako ćeš napraviš dobar film, onda je dovoljno da četvoro poginu, ne mora da ih pogine 96-or kao u filmima B produkcije hollywoodske, da Schwarzenegger ide i puca, onako ne samo padaju. Tako da je ovo sasvim dovoljno. Mislim da bi nam neku svetu rekao, ma ko zna što su urali, vidi ovo, ne bi nam verovao kako drveća imamo u Beogradu. Da li je to samo problem Srbije ili je to možda planetarni problem? Evo, ti putuješ po svetu, pa da li si vidio neki grad koji možda je bez kesa? Da, vidio sam Kan. Evo, bio sam pre 15 dana, 20 dana u Kanu kad sam dobio ovu Zlatnu delfina. Išao sam onako zlo, sa zlom namerom sam išao da u Kanu slikam palmu sa kesom. Znači, želeo sam da slikam i da kažem, i vi imate kesu. I nisam uspio da nađem. Znači, dva dana sam šetao okolo i nisam našao kesu. Bilo je previše visoko na palma da se sada uzmerim gore pa dokačem pa da slikam. Šalim se. Znači, svi gradovi u svetu zaista imaju taj problem i zbog toga je film prepoznat širom sveta. Ljudi mi kažu, Albrecht, dok nisam vidio film, možda nisam shvatio da te kese postoje i da one lete. Evo, sad sam bio u Rusiji, u Petrogradu i tamo ima isti problem. Što su nekako istočnije zemlje ove naše? I što se više koriste prljavije tehnologije, to je više kesa. Znaš kako, priča oko plastičnih kese ti je jedan veliki lobby kao i farmaceutika, znaš. Koriste se stare tehnologije za spremanje ovih granulata od kojih se pravi ta sama plastika, ja ne znam šta je to, PVC neke, nije PVC nego neke nešto. A kad bi stavili, na primjer, za još neke aditive koji su 20% skuplji u samom proizvodu, onda bi se te kese razgradile za, ne znam, za dve godine bi nestale. Postoje neke ove kese koje bi bile 400 puta skuplje, onda bi se razgradile posle 20 dana, čim dođu u dodir sa vodom, one bi jednostavno nestale. E sad, ali kako bi sad ovde neko dao džabe nekome žvake sa kesom, kada treba da plati to 4 puta više nego što plati ove na kilo kod kupuje. Tako da i mi, ne znam, Rumunija, Moldavija, Ukrajina, sve te tamo negde, ne kažemo, neke stare zemlje onog sistema, onog bloka koristimo i dalje te neke prljave tehnologije. U Švajcarskoj nema šanse da ovo vidiš. U Švajcarskoj uđeš u prodavnicu, hoćeš kesu, oni te kažu može, a onda kupiš torbu i to te košta jedno 20 franaka švajcarskih. Ljudi su naučili da nose svoje cegere, kao neko što su naše tetke, babe, mame nosile cegere. Lepo odeš sa cegerom u samoposlugu i šta ćeš ti u samoposlugi bez cegera svoga? Da, tako je bilo nekada. A nekada je bilo i da je kesa bila statusni simbol. Da, nosili smo patike, nosili smo pribor za tehničko crtanje, knjige. Ko je išao u školu bez kese? To je to. John Player Special, Marlboro. Marlboro. Johnny Walker. Pa da, zato što smo imali jedno potpuno drugo poštovanje prema toj kesi. To što su stizale sa nekih putovanja u Trstu, u Minhen, u Pariz, neko je stigu, neko u free shopu je kupio nešto i donao kesu. Imali smo svoje kolekcije kesa, znači imao sam kesu za izlazi, kesu za školu. Nosili smo kese na rođendane jednim drugima. Nije bilo sramota da pokloniš nekome kesu? Kaki bre, što ono kao, jao, John Player Special, vidi crna zlatna slova, divno. Super, imam za školu. Da, onda su nam stigle žene, kese su nam onda stigle, ono, pale su samo, odjedno su kao sletele. Kalinić, pijaca, zelenjak, žene, kese, ono skada se kese prodaju. Čim su počeli da se prodaju tako javno, ja sam već znao da nešto nije u redu. Čim nečega ima previše, nešto ne valja. Evo sam došli Maxi, Mini, srednji market i malove prodavničice gde svi ti nude kesu i kad nećeš da uzmeš žvaku sa kesom, kažeš to komši, nećete moju kesu. Ti prosto ti se gurnu u kesu i ti hteo, ne hteo, moraš da odneseš kesu, da se čovjek ne naljuti.
Ali onda sad tražimo neki lek. Ti si pomenuo gde je u stvari izlaz. Da li se u stvari plaća mnogo skuplja cena to što sada odloženo nećemo da platimo skuplje tu neku kesu koja će se tamo razgraditi? Pa skuplje, da, mi uvek platimo više na ovaj ćupri naš. Ako pogledaš, ono, ima tu jedna cena gde je gomila nekakvog džubreta, neki kesa u kontejnerima, nekim koji sve to ovako leti, ili su došli majstori da sad vide šta tu ima, ne bili nešto iskoristili. U tom iskorišćavanju nečega te kese lete dalje. Sve to treba neko da pokupi, sve to treba neko da ovaj, jednostavno uništi negde. Sam proces uništavanja toga je mnogo komplikovaniji nego da imaš tu kesu koja košta 4 puta više, ali koji će samo od sebe da nestane. Greška je što ljudi misle da su papirne kese rešenje. Švajcarci koriste papirne kese, ti kažeš super, je papir, ekologija i tako dalje. Međutim, sad se postoje pitanje koliko treba drveta, koliko treba tehnološke energije i tako dalje da bi se napravila papirna kesa. Tako da, ako merimo tu levu i desnu stranu, čini mi se da je lakše da se ubace neki aditivi, da mi malo manje počnemo da koristimo te kese, da te kese plaćamo, ovde je belo kad odemo u samoposlugu, onda nećemo tražiti da nam daju kesu za svaku ovu sitnicu koju imamo i onda ćemo tu kesu donosimo 3 puta sve dok se ne pocepa, onda kada je bacimo, sama će se raspasti. Nego ono što smo pričali, mi smo tako jedan nemaran narod prema sebi. Znaš da ima najviše kesa? Gde? U novobeogradskim naseljima. I ima ih tačno, čak i na Novom Beogradu, na Banom Brdu, negde, na Vidikovcu i tako dalje. To je tačno ispod onih vertikala gde se nalaze kuhinje i gde se nalaze kupatila. Meni je prosto bilo nevjerojatno kad smo snimali zašto ovde desno manje kesa, ovde ima više. Znači, onda provoliš da je tu kuhinja. I shvatiš da je mnogo jednostavnije uraditi onaj pokret eleganta nego onaj pokret staviti negde. Sad, ako si stavio to dole, onda to moraš da odneseš. A ovako sila zemljine teže se uradi umjesto tebe. I te kese se, to pune kese, znaš, to su pune kese sa odgriscima jabuka, sa pite boga čim visi tako na drveću i ukrašavaju nam grad, onako lepo je. E, to je već ono da ne može ni zakon, ne može ništa, ne može ni kvalitet kese, ne može ništa. To je već ona, jedan naš odnos prema prirodi, prema sebi, prema tome što ne shvatamo da kad izađemo ispred te svoje zgrade i naša deca kad izađu, treba da se igraju nečemu čistom, znaš. Apsolutno, ali onda ipak edukacija sigurno će pomoći. Ovaj film će pomoći. Evo kao što si ti rekao, sada ljudi drugačije idu ulicama i primećuju da te kese se vijore tu ispred naših očiju, koje do tada nismo primećivali. Pa ti znaš kako je nastao film uopšte? Kako? Ja sam sa svojim prijateljima za koje mislim da su vrlo inteligentni, obrazni ljudi, rekao, alo bre, vi to ne kese, koje kese? Alo bre, kese svuda, ba ti si, kaže, ono, kao... I posle par opklada gde smo se kladili u pivo, da ćemo da izađemo u park, bilo koji, da ćemo da u vidokrugu nađemo bar 10 kesa, gde sam dobio pivo, sam shvatio da ako oni koji su obrazovni, inteligentni, pametni, koje ja volim, ne vide to, šta je s onima drugima? I onda sam rešio da uradim taj film čistom... Film nije rađen sa mnogo ambicije. Film je rađen da se napravi fazon. Međutim, onda kad smo krenuli da ga radimo, kad smo našli neki par ovako izuzetnih kadrova, kad je Goran Dobrosavić koji je montirao film, krenuo da se igra sa muzikom i kada smo došli na onu čuvenu ideju da napravimo Odu radosti u onom pravalo stok, hoćete u Evropi ovako, pa ne možete ovakvi u Evropu. Znaš, i onda na kraju kao ono dajemo malo nadu, sada ide u pune orkestracije Oda radosti himna Evrope, kao ono čuvajte svoje kese negde gde treba pa jeste dodajte u Evropu. Tako da je svet preko shvatio vrlo poruku. Boško, ti si kroz svoju produkciju se bavio takođe nekim drugim vrednostima koje su takođe bile negde zatrpane i bukvalno ispod nečijih nogu, za što je, evo, skoro pre par godina ta određena stvar uvrštena u UNESCO-ve najveće vrednosti, gde je samo 120 raznih pokretnih dobara izabrano kao neki najveći doprinos ljudske civilizacije. Dakle, reč je o Miroslavljevom jevanđelju. Ti si napravio jedan film. I TV serijal. I TV serijal. I prosto tu si nam pokazao kakvu vrednost mi imamo kao kultura i civilizacija. S druge strane, kako smo se obhodili prema njemu. A jedan potpuno novi nivo
jedan ono thriller se pojavljuje oko toga, oko te sudbine, kako se sve počelo da ide nekako rđavim tokom kada je on napustio manastir Hilandar 1896. godine. Ali evo, ajde da napravimo jedan mali uvod da upoznamo gledaoce. Šta je to Miroslavljevo jevanđelje? Pa Miroslavljevo jevanđelje je najstariji srpski ćirilični rukopis koji je sačuvan integralno, ceo. Prvo ćirilično naše pismo se nalazi u njemu. Jedan evanđelistar zapravo koji je poručio humski knez Miroslav da se napiše za potrebe njegove crkve u Bijelom polju, crkve Svetog Petra i Pavla. To je stric Svetoga Save? Jeste, to je rođeni stric Svetog Save, brat Stefana Nemanje. I po njemu Miroslavljevo evanđelje, navikli smo na evanđelje po Luki, po Jovanu i tako dalje. I Miroslavljevo evanđelje zapravo počinje drugačije od ostalih evanđelistara. Znači, na prvoj strani ti imaš evanđelje po Jovanu, što nije... U početku beše reč. Tako se zove film. Tako je. U početku beše reč, a reč beše od Boga. Tako se zove film, tako se zove i televizijski serijal koji smo radili. Film koji traje 58 minuta, koji rasvetljava tu jednu sudbinu, totalno nevjerovatno rukopisa do 45. godine, jer nismo hteli u film da stavljamo tu našu bruku srpsku koja je usledila nakon toga. Hteli smo malo negde da se pokažemo svetu kao civilizovani. Ja uvek pokušavam i od nas samih i od sebe nekada da sakrijem sav prljav veš. Nekada je prosto nevjerovatno šta bi mogli sami u sebi da kažemo, onda kao se postidimo pa nećemo. Tako da smo ti 58 minuta napravili jednu priču o knjizi. Obično se svi filmovi pišu po knjigama. Prvo postoji neka knjiga, neko kaže kakva knjiga, od toga može se napraviti film. A mi smo to i napravimo film o sudbini jedne knjige. I kako je ta knjiga dospela u manastir Hilandar, ona je bila sveta knjiga na kojoj je uopšte bila knjiga na kojoj je vršena služba prvi put kada je manastir počeo da bude srpski, jer pre toga je bilo na istom mestu Hilandar i manastir. Sveti Save tražio od Vizantijskog cara da mu da mesto gde će ponovo da podigne ovaj manastir. I pretpostavlja se da je knjiga stigla tada na Svetu Goru i bila je tamo do 1896. godine, dok nekim čudnim spletom okolnosti Obrenovići nisu došli po njega i platili dugove manastira Hilandara, a kao Hilandarci njima dali knjigu. Aleksandar, tada 20-godišnjak, iskrcava se na isto mesto gde je pristao i car Dušan. Odatle kreće pešice. Na sredini puta Aleksandar zastaje pored Dušanovog krsta. A u neposrednoj blizini, pored carske masline, sadi dva kiparisa u spomen svoje posete. Kod kapele Svete Bogorodice, Aleksandra sačekuje litija i uz pobožno pojanje svetogorskih duhovnika prilaze manastiru. Na kapi i porte pozdravio ga je arhimandrit Vasilije, a potom su se svi uputili u crhu gde je održano bogosluženje. Kralj je boravio u manastiru od Velikog četvrtka do drugog dana Uskrsa, prisustvovao je svim bogosluženjima, obišao riznicu i biblioteku, odlikovao sve duhovnike koji su se bavili važnim poslovima i darivao 15.000 dinara u zlatu kako bi Hilandar platio nagomilane dugove. Hilandarski monasi mu, u znak zahvalnosti, po svemu sudeći kako je napred bilo dogovoreno, daruju dva svoja najvrednija pisana dokumenta. Miroslavljevo jevanđelje i osnivačku povelju Simeona Nemanje. Pre toga jedna nevjerojatna stvar da je došao jedan sveštenik iz Rusije, Porfirij Uspenski, i isekao nožem jednostavnog pergamenta i odno za Rusiju. Strastveni kolekcionar starih rukopisa Porfirij Uspenski je tom prilikom došao u kontakt sa do tada neviđenim evanđelistarom. Oduševljen lepotom rukopisa i svestan da čitavu knjigu ne može odneti sa sobom, isekao je nožem jedan list i odneo ga u Rusiju. U svojim zapisima
Porfirije Uspenski nije ostavio objašnjenje zašto se odlučio baš za ovaj list. Moguće je da je evanđelje bilo otvoreno na ovim stranicama, jer tu se nalaze čitanja za 7. januar, pomen Svetom Jovanu Krstitelju, i čitanje za nedelju po Bogojavljenju. Na 330. stranici evanđelista Jovan prenosi svedočenje Jovana Krstitelja o tome kako se Sveti Duh u obliku goluba spustio na Hrista, a na poleđini 166. lista, odnosno na 331. stranici, evanđelista Matej opisuje kako se po Jovanovom utamničenju Hrist sklonio u Galileju, odnosno Kapernaum. Na 331. stranici nailazimo na aluziju na Irodijadu, koja je kao nagradu za igru svoje kćeri od Iroda tražila glavu Jovana Krstitelja. Irodijada je ovde predstavljena kao vavilonska bludnica koja jaše na zveri. Jedini je nagi ženski lik u Miroslavljevom evanđelju. Da li je to možda uticalo na Porfirija da iseče list iz Svete knjige? Da kažu, kakva je to logika da dođe sveštenik i da iseče stranicu i sada kao svi pljuju Porfirija Uspenskog. Ja kažem, pa da on to nije uradio. Niko ne bi znao šta se krije u manastiru Hilandar. I da Miloš nije izneo knjigu. On je u stvari kupovao knjigu tako što je platio... Aleksandar? Ne, Miloš, da, izvini. Aleksandar Obrenović. Aleksandar Obrenović, tako je. Aleksandar nije dao 15.000 dinara u zlatu. Knjiga bi ostala tamo. A dva dana nakon izlaska knjige su došli neki ljudi iz Petrograda da kupe knjigu po bilo koju cenu. Tako da, sve te ludosti koje su se dešavale, 903. godine je ubijen na dvoru, oni knjigin Dragos ubijeni na kraljice Dragosu. Majski prevrat, da. Majski prevrat, jeste. Jedna stvar koja je nestala sa dvora je bilo Miroslavljevo evanđelje, original knjige. Ništa drugo nije ukradeno. Knjiga se pojavila prvi put, štampa tražila, svi su ono jurili, ministarstvo prosvete, svi su tražili gde je knjiga, gde je knjiga. Knjiga je nađena u kovčezima kralja Petra prilikom povlačenja srpske vojske prema Krfu 915. godine. Totalno je luda sudbina knjige kako je u stvari Jevrejin koji je posrbio svoje prezime, Lević, koji je bio šef trezora, kako je on u stvari čuvao knjigu i kako su zajedno sa državnom bagrenom, kako je ta knjiga prešla preko albanskih planina i kako je stigla na Krf i vratila se nazad u Beograd. I knez Pavle, umjesto da je stavio u Narodnu biblioteku, da ispoštuje odluke ministarstva prosvete, ne, on je napravio svoju privatnu zbirku kneza Pavla i ostavio Miroslavljevo evanđelje u svojoj privatnoj kolekciji, proglasivši kao javnom. I da je bila knjiga na Kosančićevom vencu sa bibliotekom, bi izgorela. Lević šalje telegram Pašiću u Brindisi. Kaže, državni trezor je u opasnosti. Hitno pošaljite lađu radi spasavanja. Sutradan je stigao odgovor. Lađa je pošla za prenos državnog trezora. Pašić. Popodne pristižu dve lađe. Jedna za prenos trezora, a druga za prevoz narodnih poslanika. Lević traži od italijanskog kapetana da primi na lađu izbeglice, što ovaj u početku odbija. Lević je uporan. Preti da neće ukrcati blagajnu ukoliko na brod ne uđu izbeglice, pa italijanski kapetan na kraju pristaje. Ukrcavanje izbeglice završeno je oko ponoći. Lađa Čita di Bari daje znak za polazak i upravo tada pojavljuje se jedan austrijski avion. On nadleće brod i počinje da baca bombe. Kasnije se ispostavilo da je pilot tog aviona bio Dimitrije Konjović, Srbin tada u austrijskoj vojsci u godinama, posle rata vlasnih fabrike aviona Ikarus u Zemunu. On je, kako je nakon rata tvrdio, videvši izbeglice na brodu, odlučio da bombe baci pored. Nije najjasnije kako je u ponoć video izbeglice na brodu, no svih šest bombi stvarno su pale pored. Lađa Čita di Bari potom nastavlja mirno put Brindizija. Tako, Levićevo nerezonsko insistiranje da se na brod ukrcaju izbeglice spašava život ne samo državnoj blagajni, već i Miroslavljevom evanđelju. Nekoliko dana kasnije, Lević, Stevčić, Miroslavljevo evanđelje i netaknuta državna blagajna iz Brindizija dolaze na Krf. Kraljevina Srbija, ne potpisavši kapitulaciju, nastavlja da funkcioniše na ovom ostrvu pod međunarodnim protektoratom. Na Krfu se uspostavlja zakonodavna, sudska, izvršna vlast,
a ostatak srpske vojske prikuplja snagu za povratak u otadžbinu. Napravili smo jedan film o tom jednom životu jedne knjige, kako je ona uspela da ostane među nama Srbima i živa, onako i zdrava i netaknuta, bez tog jednog lista koji je i dan danas u Ruskoj nacionalnoj biblioteci u Petrogradu. I s jednim žalom onako da nikada niko odavde nije tražio zvaničnim putem od ruskih vlasti da se taj jedan list vrati i priključi originalu, koji je deo srpskog nacionalnog identiteta. Grci ne prestaju da traže jedan friz mermeni sa Akropolja od britanskih vlasti, zato što je to deo koji pripada grčkoj civilizaciji. I svake godine pošalju pismo, molimo vas da nam vratite to, to i to, zato što je to naše. I verovatno im nikada neće biti vraćeno, ali oni to svake godine urade. Mi nikad nismo tražili da nam se to vrati. A zašto je to namerno ili ne znam, opet nemar? Pa ja mislim da je to nemar. Ja samo mislim da je to nemar i da ljudi čak i ne znaju da se tamo nalazi pored tog jednog lista se nalazi skoro 200 starih srpskih rukopisa, da je Vukanovo jevanđelje, na primjer, kompletno se nalazi tamo. Držao sam ga u rukama kada smo snimali film. Jednostavno nemar. Ministarstvo kulture se ovde bave raznim drugim stvarima, umjesto se bave takvim stvarima. A počeli smo od zbirke UNESCO. Miroslavljevo jevanđelje je upisano pod brojem 120 u najvredniju zbirku pokretnih dobara koje je napravila ljudska civilizacija. 2005. godine je prihvaćeno kao jedno od najvažnijih kulturnih dobara za civilizaciju. Tu se nalaze Magna Carta Libertatum, tu se nalaze Američki ustav, tu se nalaze Bill of Rights, tu se nalaze Beethoven note original, getovi, rukopisi itd. I nalazi se naše jevanđelje. Evo, među vremenu još ne znam desetak, na primjer, tako nekih novih eksponata ušlo u tu zbirku. Međutim, znaš ono, kada objašnjam ljudima šta to znači, sad ono, uvek pokušavam sa filmom da uporedim, sada da se okupiraju Marsovci i sada šta bi se desilo da uopšte pokažemo da je civilizacija postojala. Znaš, onda bi se napravila jedna kapsula i sve te stvari bi se stavile u tu kapsulu, da bi se to postalo negde u svemir, da bi ostao negde dokaz da smo mi kao civilizacija postojali. Znači, sve te stvari o kojima pričamo sad, i američki ustavi i tako dalje, originali svega toga što je sačuvano, to je toliko važno. E, Miroslavljevo jevanđelje je, umjesto da nam stoji negde onako za primjer, ono je stajalo na podu Narodnog muzeja više od 20 godina, čekajući restauraciju. I bukvalno na podu i bukvalno... Da, i bukvalno pod nogama jedne kustoskinje Desje koja, eto, bila je žena niža rastom i onda lepo tu u kutiji, onda baš nema našto da stavi noge, onda lepo baš stavi noge na jevanđelje i to su svi znali. Kao, plike, nema veze, luda Desja naš. Kao da je to... Što nije, znaš, ja i dalje kada mi to pada pamet, uopšte ne mogu da shvatim kako ta žena nije imala osjećaj šta drži pod nogama. Znaš, mislim, strašno je da su neki ljudi ispisali onakvu knjigu, da su onako ukrasili, to je sve ukrašeno zlatom. To su, jevanđelje je važno zbog toga što, ne zato što je najstarije naše sačuvano, nego što su, ceo rukopis je napravljen tako, minijature koje su slikane u njemu, znači to je, to je beskrajno lepo, to je potpuno neverovatno da su u to vreme da su ukrstili latinski i istočnjački neki običaj, da su se tu nekako civilizacije srele. Da imaš Jovana Krstitelja koji je ćirilicom potpisan kao Žvan Batista, kao što ga zovu u Rimu. Onda kažeš, nije ni čudo zato što je Humska zemlja bila na granici sa Dubrovnikom. A dole ti bio Dubrovnik i tu je bila Venecija. Znači da smo tu zaista se... Sve se ukrštalo. I to je jedino sačuvano iz tog vremena. E sad, ta knjiga je pratila nekako sudbinu nas kak i jesmo i dan danas. Film je dobio 9 nagrada u svetu. Nikad nije bio prikazan ni na jednom srpskom festivalu. A znaš zašto? Zašto? Pa, znaš kako, ovde uvek neko mora da stane iza tebe ako hoćeš da ovde budeš poznat i priznat. Pa Ministarstvo kulture Republike Srbije za taj film nije dalo ni jedan jedini dinar, na primjer. A dalo je Ministarstvo kulture Republike Albanije. Sad je to smešno, ali ja sam fasciniran tom činjenicom. Znaš kako, mi smo snimali i film i serijal na originalnoj lokaciji gde se nešto desilo. Znači, snimali smo od Južnoafričke Republike, gde je štampano fototipsko izdanje kao jedina zabranjena knjiga u vreme Slobodana Miloševića u Srbiji.
do Petrograda, gde se nalazi taj Petrogradski list. Snimali smo i u Beču, i u Budimpešti, i u Đeru, i u Dubrovniku, i na Kosovu, i u Albaniji, i u Grčku, i na Svetu Goru smo ušli, sezonsko snima, što je potpuno neverovatno, ali smo ušli. I ne znam, po čitavoj Srbiji, mi smo zaista obišli pola sveta snimajući sve to. Imao sam svoju fiksaciju da moram to snimiti baš na mestu gde se nešto desilo. Ako je to Šenđin, Luka odakle je krenula srpska vojska i odakle su izbjeglice krenule da prelaze iz Albanije za krv, onda sam morao da budem tamo. I bili smo tamo. I Bog nam je negde pomogao da zaista budemo tamo gde treba da budemo. Kada smo ulazili u Albaniju, bilo nas je osmoro ekipi, trebali smo da platimo vize negde oko 1200 evra. Ljudi kad su shvatili šta mi radimo u stvari, samo nisu trebali da nam uzmu pare za vize. Oni su meni pomogli sa 1200 evra. Moja rođena država, moja rođena ministarstva kulture je ništa. Nije mi dalo ništa. Ne samo ti, nego čitava ekipa iz tog takozvanog dosijeja je podnela jako veliku žrtvu. Bukvalno su ljudi stavili svoju glavu u torbu, pa je red da ih pomenemo. Ko je sve činio tu ekipu i kako se uopšte došlo na ideju da se napravi jedno fototipsko izdanje Miroslavljevog evanđelja? Ja nisam bio u dosijeu. Ja sam izdao sve vreme našu krmaču. Znaš, pored svega što se radi u životu, sam izdao i našu krmaču. Malo blesao Miroslavljevo evanđelje i naša krmača. Mislim da to sve ima, postoji jedno stanje duha, znaš, koje moraš da održiš, a to se zove neki beogradski duh, neki naš duh. Ja sam uvijek ponosan što sam iz Beograda i kažem da imam taj duh nekakav. I dosije su činila tri čoveka. Brka, Dule i Veljko. I oni su izdavali neke nevratne knjige, sabrane grčke tragedije, celog Šekspira u jednoj knjizi i tako dalje. I onda je Brka 92. godine, kada je sve krenulo da bude ludo, rekao, momci, ja više ne mogu, i zapalio za Južnu Afriku. I dvojice su ostali ovde da muku muče sa izdavaštvom, jer u ono vreme, znaš kako, prodaš ono ceo, ne znam, raf knjiga, možda kupiš tu tada paklu cigareta, kome su trebali knjige 93. godine, znači kompletno se izdavaštvo raspadalo, kompletna se kultura raspadala. I onda su mi došli slučajno do priče da postoji Miroslavljevo evanđelje. Zapravo znali su da postoji original. Nisu baš nešto mnogo razmišljali o tome gde se nalazi original. Čuli su da postoji fototipsko izdanje koje je uradio knez Aleksandar Obrenović 1898. godine u Beču. Ta knjiga je bila užasno skupa, tom tehnikom je rađena i urađeno je mali broj strana u prirodnoj veličini, a drugi deo je urađen upola smanjen. I Ljubodar Stojanović je jedan od najviših slavista tog vremena uradio tu knjigu. Onda su oni trebali da urade fototipsko izdanje, fototipsko izdanje. Jer su shvatili da su sva autorska prava istekla, prošlo je 100 godina i su rekli daj da dođemo to i da to krenemo da radimo. I tragujući da bi napravili jednu prateću knjigu o tome šta je evanđelje, gde, šta i kako, su krenuli da kopaju sve te stvari, istorijat. Došli su do toga da mogu da, kad su otišli u Narodni muzej, šta vi imate u dokumentaciji, ispostavilo se da joj nemaju ništa. Kaže Dule, bre, majko mu njegovu, kaže, ako nam padne neka bomba, izgori ovaj muzej, neće ostati od evanđelja ništa. Jer oni nisu imali slajdove bukvalno urađene. I oni su pitali da slikaju, da urade slajdove, ne bili nešto ostalo, i su rekli, ajde, levo, desno. Oni su slikali nekim čudnim putevima, gospodinjim, knjigu koja je bila neraskoričena, imala je svoje zakrivljenje ovako. 98. godine kompjuteri koji su trebali da isprave te stranice su bili daleko od savršenih. Krenulo je jurcanje za slajdovima, ili neko iz Ministarstva kulture shvatio šta su uradili. Krenulo je jurcanje za slajdovima. Zašto? Pa zato što je 1967. godine osnovano fond Miroslavljevo evanđelje, gde su najveće srpske firme, najveće jugoslovenske firme ulagale novac, ne bi se uradila konzervacija Miroslavljevog evanđelja i fototipsko izdanje. Miroslavljevo evanđelje je od 1991. godine valjda stalna stavka u budžetu Srbije. Međutim, taj novac došao do... Ne, nikad taj novac nije došao do te knjige. Ali se postala jedna situacija, ako tamo neki momci divlji, za koje ne znamo ni ko su ni šta su urade tu knjigu, neko će nas pitati ljudi gde su bre one pare što su mi si davali za to evanđelje. I onda je trebalo sprečiti dete u nastanku, znaš. Međutim, onda su oni obsetili da imaju svog druga Brku, koji je u Južnoj Africi. Spakuli su slajdove u nekakve posudice čudne koje se nose našima dragima kada odlazimo kod njih da im odnesu malo kajma kada se posete kako to izgleda. Tako su slajdove otišli za Južnoafričku republiku, onda su i Dule i Veljko otišli dole.
i uložili sav svoj život praktično da bi se ta knjiga pojavila, da bi izašla na svetlo dana. Štampali su je crnci. A glavni štampar je bio sveštenik u jednoj crkvi i on je, prvo, naravno mu ništa nije bilo jasno šta on sad tu štampa, znaš, vidio je neka čudna neka knjiga. I onda je pitao Dušana, kaže, šta kaže ovde znači ovo? I onda dole počinje da mu prevodi, da mu čita, kaže, in the beginning was a word. U početku beše reč. I onda je crnac hleko tu pored mašine i nastavio da govori i kaže, ima jedna scena tamo u serijalu kada kaže, onda sam shvatio da taj stranac, za mene stranac, govori mojim jezikom i da on nije stranac više. I onda je, nevjerojatno, ali Evanđelje, to fotografsko izdanje koje je ovdje bilo zabranjeno, doživio svoje prvo osvećenje u jednoj crkvi u Sovetu, znači u najsiromašnijem delu Johannesburga, gde žive oni crnci koji baš nemaju ništa. A ima i neku simboliku to? Pa da, ima neku simboliku, eto. Kao Hristo što je došao upravo među takve ljude. Tako je. I ta knjiga je nekim čudnim putima opet stigla kod nas, znaš. Stigla je tako što je švercovana. Jer se, pošto se Veljko za ceo život se bavi konjima, voli da se klade. Ima neverovatan instinkt za sve stvari. Pazi, on mi je uzeo 10 evra, Na jednoj opkladi je meni isto teško uzeti novac. Izlazili smo sa sastanka jednog ministarstva kulture i rekao mi, vidi, kaže, Savkoviću, sve izgleda super, ali nećemo dobiti ni dinar od njih. Rekao, daj, Peto Paloviću, nemoj da zezaš, dobit ćemo sigurno. Rekao, sve završ. Kaže, hoćeš se kladiš u 10 evra. I sad izlaziš sa sastanka gde sve obećao, sve u redu i tako dalje. Kažem, ajde, nemoj ti uzmem pare. On kaže, ajde da se kladimo. Kladili smo se i izgubio sam. Se čudili, nekim čudnim putima se desilo da nismo dobili ništa od ministarstva kulture. I mislim da je dobro što nismo uzeli ništa i što nismo dobili ništa, što smo sami izgurali čitavu priču i da mogu ako puno i otvoreno srce da kažem, alo bre, kako vas nije sramota. To mogu da kažem i svakom narednom sastavu ministarstva kulture, jer se niko posle toga nije ni setio da pita ljudi, a šta je bilo sa onom knjigom? Elem, ta knjiga je stigla tako što je bila zabranjena. Dule je prenao neku maketu, Veljko je nosio ukoričen ceo primjerak, napravili su maketu od 16 stranica koje su potpuno iste. Prijavio se na carini da ima Miroslavljevo evanđelje. Svi su skočili na njega, Veljko je onako prošao sa knjigom. Prvi put je knjiga bila izložena na sajmu knjiga u Beogradu, na štandu naše krmače, možeš misliti, ili nismo imali gde na drugom mjestu da je izložimo. I tu je bilo problema. Da, okačili su nam zid, stavili su nam zid ispred štanda, bacili na štanda, najudaljeniji kraj sajma, znaš, ali kad se momci skupi iz Beograda, samo smo rasturili zid. Jer je, pazi, tragedija, znaš, istog dana na sajmu knjiga u istom sati promociju svojih sabranih dela ima Mirjana Marković. Sad imaš tu Miroslavljevo evanđelje i tamo imaš Mirjanu promociju, znaš. I onda kaže, Veljko kaže, stvarno su se srpski intelektualci i vernici teško predeli na koji će stranu da odu. Te 1998. godine. Ali tada ste dobili kao jednu ovakvu podršku od tadašnjeg ministra za informacije, koji je rekao da to zaslužuje da se objavi u dnevniku, ali da odložite za jedan dan promociju, jer je tog dana Mirjana Marković. Da, samo naravno, mislim. Pazi, ne bi se mi zvali nekompromitovani intelektualci Beograda kad bi pristali na tu vrstu kompromisa. Znači, mi smo krenuli svojim putem, oni su krenuli svojim putem, možemo se sudarimo gde god hoćemo, ali mi nećemo se slaviti s tog puta. Tako. Čudesno je koliko su ti ljudi, pa evo i ti, ali evo postavit ću i to pitanje kasnije, odakle Boško Savković sada tu uopšte u toj čitavoj priči? Da, knjiga je stigla vrlo tajno s nekim kanalima, stigla je do Pravnog fakulteta u Beogradu. Ja sam bivši student prava, završeni student prava, znači ja sam diplomirani pravnik inače po obrazovanju. I jedan od profesora Pravnog fakulteta, Mitrović, me je sreo negde, sraću je valjda u našu krmaču da bi donao neki tekst, pošto u to vreme su svakaki likovi pisali inkognito za novine. I rekao, znaš, kaže, moraš da dođeš na pravni, zato što je dosije imao svoje prostorije na Pravnom fakultetu u Beogradu. U podrumu negde, praktično su profesori Pravnog fakulteta njima hteli da pomognu u ono vreme najgrđe. Svi su znali oni šta se dešava, gde su oni, šta rade. I imali su neki ugovor o tome, na primjer, da im rade prelom grafički nekih knjiga udžbenika, da tu stanuju džabe. I kada je Veljko donao prvu knjigu kada je stigla u Beograd, onda je mene Mitrović vratio i kaže, dođi da vidiš nešto. Kao šta da vidim, sad nema vremena, dođi, moraš da vidiš, moraš da ti se baviš izdavaštvom i ovi mom se bavi izdavaštvom i onda odeš tamo i vidiš Veljka sa kojim sam se znao sa nekih žurke, sa nekih koncerata, mi smo
Vozili smo motore po gradu ovom i tako dalje. I kaže, šta radiš ovde? Ništa. On pravi knjigu, ja pravim novine. On nije znao da postoji naša Krmrša, nisam imao pojma da oni to dole rade, ove što rade u Johannesburgu. I onda smo mu udružili snage i rešili da idemo malo uzvodno, što retko Srbi rade, i evo, uspeli smo. Bilo je tu i opasnih i pretnje. Ono, koliko meni poznato, ulazili su u redakcije naše Krmače, tamo su polupali sam inventar, tebe su maltretirali. Tukli su me 6 sati, šta ti bre, čume maltretirali, njih 4 su me 6 sati tukli. To sad nema veze sa ovom pričom, znači, bilo pa prošlo, ne povratilo se. Znaš kako, nekada razmišljam, ništa se nije promenilo u sadašnjoj državi i ondašnjoj državi. Međutim, sad sam bezbedan, znaš nekako. Znam da niko neće da ubate da me bije, znam da me niko ne prisluškuje zbog nekih normalnih stvari. Onda je to samo bilo opasno. Znaš, 98. godine izložiti zabranjenu knjigu na sajmu nije bilo jednostavna stvar. Samo godinu dana pre toga su nas maltretirali. Žiro račun je bio blokiran zato što su političke strukture odlučile da nam žiro račun novina bude blokiran. I sada imaš nevjerojatnu situaciju da ministar kulture donosi odluku o zabrani knjige. Znači, Milošević je direktno naredio Nadi Popović Perišić da se knjiga zabrani, fotilsko izdanje. Znači, ovo zabranjuje knjigu. Znači, jedina zabranjena knjiga za vreme Slobodana Miloševića. U isto vreme, Ministarstvo kulture daje njima papir o tome da je knjiga kao delo od izuzetnog kulturnog značaja oslobođena poreza na promet. Direktor biblioteke narodne ne smije ni da vidi knjigu, a u biblioteci im daju katalogizaciju za izdanje. Patrijarh ih prima i blagoslovi poduhvat, proglasi ga izdavačkim poduhvatom veka. Onda posle nedelju dana u pravoslavlju izađe tekst da se demantuje blagoslov patrijarha i kaže nije bio blagoslov, nego bio samo veoma jak politički pritisak. Duži razgovor, da. Jer se postavlja pitanje, da li je to samo da se ne uđe onda u trag tamo gde je taj silan novac, neka procena oko 2 miliona maraka, ili tako da je? Više. I više. Znaš, ne možemo sada govorimo o markama, zato što 98. godine da imaš zemlju koja je pod višegodišnjim sankcijama, 2 miliona maraka je mnogo više značajno nego danas, što znači 1 milion evra. Znaš, a te 98. godine Nada Popović Perišić tražila i dobila iz budžeta Srbije za svoje fototipsko izdanje nekih 1.600.000, valjda, maraka ili tako nešto. Sad, da li ona to potrošila, ne znam, ali znam da je posle 30 i nešto godina urađena te godine restauracija knjige, i potrošeno je 7.000 maraka. Misli, posle 35 godina su čekali da urade restauraciju Miroslavljog Jevanđelja, na što je potrošeno 7.000 maraka. 3.500 današnjih evra, ako neko je zaboravio kako se zgledaju marke. 35 godina. I niko se nije pitao, ljudi, šta bi s onim parama? I tako, misli skandal. Pojavio se knjiga na sajmu i pojavio se na nekim hrvatskim sajtovima da se na samom knjigu u Beogradu izlaže Miroslavljevo Jevanđelje i najstariji rukopis hrvatske ćirilice. Nije, stvarno, znači, pazi, ti kažeš, čekaj bre malo, ovdje imaš zabranjenu knjigu, zvanična je knjiga zabranjena, ovi tamo pričaju kako je to rukopis najstarije hrvatske ćirilice i onda kažeš, šta da radiš? I da se mi onda nismo istukli i izborili zaista i da imamo punu podršku od Akademije nauka, od nekih crkvenih krugova i tako dalje. Verovatno bi prošli kao što je prošao Tesla, kao što su probali da nam otmu Teslu, pa nam oteli ajvar, pa nam oteli rakiju, pa nam oteli... Kajmak. Kajmak, pa da. Znači, mi više ništa nema autentično zato što ne znamo da sačuvamo ono što imamo. Dobro, odštampano je 300 primjeraka. 299 primjeraka je odštampano. Kao što je odštampano ono prvo izdanje koje je Aleksandar Obrenović platio, ta knjiga se nalazi sada u najvrednijim kolekcijama na svetu. Nalazi se u Kongresnoj biblioteci u Vašingtonu, Britanskoj biblioteci, Yale-u, Kolumbiji, Cambridge-u, Oxfordu. Znači, gde god imaš katedre za slavistiku, svuda se nalazi ta knjiga. To je komplet, znači, koji je velep. Ja ga sad nisam donao ovde, mislim da bi bilo dobro jednog dana da se napravim, baš priča samo o knjizi. Ne pričam malo da mešamo kese, filmove, ostale stvari. I ta knjiga se nalazi na najvažnijim mestima za knjige na svetu. Nažalost, kod nas se ne nalazi na mestima gde bi trebalo da bude. Nažalost.
Ministarstvo kulture trebalo jedan broj knjiga da podeli nekim institucijama od kulturnog značaja, međutim, te knjige koje su trebali da budu podeljene institucijama od kulturnog značaja su završile, jedna je završila kod Slobodana Miloševića, ispod kreveta je nađena posle hapšenja aprila 2001. godine. Neke su završile kao još tako nekih uglednih i viđenih političara tog doba. A manastirske biblioteke, neke univerzitetske biblioteke, još neke biblioteke nemaju tu knjigu zbog toga. Da li ima još uvek neprodatih primeraka? Oko 70 primjeraka postoji još, pošto se ona se šije posebno. To je sada čita komplikacija, pošto nemam knjigu da vam pokažem koliko je velika. Znači, ne mogu ni da vam objasnim kako je komplikovano raditi. Ona ima svoje drvene korice u koži urađene itd. I onda se, kako se koja knjiga praktično poruči, tako se radi poveze, tako se ona vezuje. U sebi ima dve prateće knjige, jedna istorijat, koji je nama služio kao baza za film, za TV serijal. I druga knjiga je komentari, gde se nalaze sve vinjete, odnosno minijature iz knjige, gde su opisani šta znači, na kojoj se strani nalaze, šta predstavlja, šta je iluminator teo da kaže itd. Gde se malo priča o tome kako su to vreme rađene boje, kako su pravljene boje da bi se dobile te nijanse i tako. To je jedan komplet uz povelju o vlasništvu, košta nekako 3.500 evra. Šta je to, toliko je koštali kada je napravljena. I ostali još neki, kažem ti, oko 70 komada. To nije knjiga koju treba imati u kući, znaš. To, šta se dešava? Ljudi uglavnom uzmu knjigu, kupe, naprave da su oni vlasnici, ali posvete nekoj crkvi, nekom manastiru, posvete nekoj biblioteci. Znaš, to je knjiga koja ne treba da stoji ni u čijoj kućnoj biblioteci. To je knjiga koja treba da stoji negde da je ljudi vide. Isto kao što su videli onda u hramu Svetog Save. Ali su videli fototipsko izdanje, a ne original. Da, znaš kako, mi smo rešili... Da li je to moguće? Pa moguće, da, zato što mi Srbi. Znači, uvek kažem, sve što nam se dešava je iz dva razloga. Prvo što nismo razumeli dobro Jovana Skelića kada je rekao da su Srbi mali narod i da kao mali narod nemaju pravo na greške i da nemaju pravo da propuštaju svoje šanse. Mi još nismo shvatili da smo mali narod, mi dalje mislimo da smo veliki narod. Druga stvar je da uopšte nećemo da prihvatimo ko smo i šta smo. I onda nam je moguće da nam tako podmetnu dvojnika. Zato što mi hoćemo da verujemo da je to original. Zato što mi dalje verujemo našoj državi. Mi verujemo vlastima, mi verujemo televiziji, mi verujemo novinama. Mi smo jedan takozvani verujući narod. Mi verujemo, a ne idemo u crkvu. Evo sad, idi nedeljom ujutru, pa vidiš ko je u crkvi. A svi će da kaže da su verujući. To ovo što nema se kiraš. Mi verujemo medijima i tako dalje. Posle 4 godine rada na scenariju, snimanja od nemila do nedraga i tako dalje, rešio sam da poslednje kadrove serijala, koji još nigde nije viđen, zbog jednog latentnog spora koji postoji sa Radio Televizijom Srbije, rešio sam da poslednje kadrove snimam pored originala. Imali smo informaciju 5 meseci ranije da će za dane Evropske kulturne baštine u Hramu Svetog Save biti izložen original Miroslavljevog Jevanđelja. Znali smo koji su to dani, to je bila pompezno najavljeno 72 sata knjige, original Miroslavljevog Jevanđelja će biti izložen u Hramu Svetog Save. I ja sam onda pozvao sve ljude koji su radili na filmu, bilo šta, i na serijalu, da dođu sa decom, da dođu sa porodicama. Dođite na posljednje kadrove koji snimamo pored originala. Ja sam dan ranije otišao tamo da vidim gde ću da stavim kran kao i ovde, gde ću stavim kameru. Ja sam stao pored one knjige i počeo sam da plačem kao malo dete. Ja sam se rasplakao, sam se ne vidio. Izašao sam napolje, rekao sam svima ovima, ali sam se ja rasplakao, svi oni se kažu, pa dobro, ćemo i mi da se rasplačemo, sad dalje ne veze, odemo svi tamo da to radimo. I sada montažer, koji u sad je bio najviše u dodiru sa knjigom? Goran Dobrosavljević opet koji montirao, kaže, meni i Veljko, kaže, a ste vi dobro napravili onu knjigu? Kažem, što? Pa kaže, vidi bre, kaže, istak ovaj original ovde. Tako smo se časom i štrecali, ovako smo pogledali tamo. I videli smo da je to fototipsko izdanje u stvari. Za 72 sata više od 300.000 ljudi je prošlo, pored neke nakazne kutije koje su oni nazvali klimakomorom, neki koji su ovako stajali sa nekim kao oružjem, oni su kao čuvali tu knjigu, neki zguženi klinci, što kaže Dule, su dovođeni iz unutrašnjosti nekim autobusima da bi prošli, da bi videli tu knjigu. I ti ljudi uopšte ne shvataju dan danas da su prevareni.
Tog časa smo i mi bili prevereni, zato što sam morao da menjam scenariju čite piče na licu mesta. Znaš, nisi, jednostavno se nađeš u situaciji da ne znaš šta da kažeš na to. Svo vreme te lažu i kažeš, pa neće, valjda i ovde. Da, i slagali su. I slagali su. Ja mislim da ovaj, će mi teško da doživimo ti, ja, moja i tvoja generacija, mi smo tu, ali ajde, malo se razlikujemo, da se taj neki kineski zid, znaš, između ljudi koji su na vlasti i nas, nekog običnog sveta, da se skloni. Da jednostavno, oni da shvate da smo mi njihovi prijatelji, da mi nismo njihovo vlasništvo. Oni se stalno ponašaju prema nama kao da smo mi njihovo vlasništvo. Znaš. Jer ja ne vidim nijedan drugi razlog. Zašto bi neko doveo 300.000 ljudi da stoji danju i noću da mu pokaže neku knjigu koja je bila zabranjena? Bar da su rekli, ovo je fotografsko izdanje, zabranjena knjiga. Ne. Niko obaveštavao te ljude, nije šta oni vide u stvari. I to je bilo neki kanap onako, kao od mene do ovde, znaš, do tebe, znaš, kao oni nagnu preko kanapa, pa gledaju tamo nešto, pa su bacili neke pare, znaš, ono. I onda smo se veliko jako pogledali, a imamo u jednom kovčežiću, nosimo tu istu knjigu i sjeli smo na ovoj stepenici Hrama Svetog Savi, gledamo se i šta sad radimo. E da kažemo, otvorimo lepo tu kutiju, stavimo fotografsko izdanje na stepenici, kažem, ljudi, nemoj da ulazite unutra, nemoj da čekate, evo vam knjiga, uzmite, piplite, uzmite ruku, pocepite. Znaš šta bi se desilo? Pa tukli bi nas, ta masa bi nas tukla i bi nas proglasila za prevarante neke. Da, zato što su Srbi verujući narod, veruju bilbordima, veruju okolo i tako dalje. Boško, nažalost, evo, završili smo emisiju. Hvala ti što si gostovao, hvala ti što radiš takve filmove koji nam pokazuju i ko jesmo, a i ko bi trebalo da budemo u stvari. Znaš kako, još jedna samo kratka opaska. Za posljednje 4 godine smo, moja mala neka firma koja uvek kažem nekompromitovani, smo dobili 36 nagrada na međunarodnim festivalima za razne filmove. O tome niko ništa ne zna. E onda treba da se upitamo gde živimo. Evo, sada smo saznali kada sam odlučio da obavestim javnost da smo dobili neke nagrade. Čestitamo. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.